slavili smo i verske i svetovne praznike sa istim elanom. Možda zato što nikad nismo ni bili dovoljno religiozni, ni dovoljno ateisti. Pa smo jedne slavili onako za svaki slučaj. Možda to neko gleda. Ili je to onaj svevišnji, ili je to onaj neki drug koji voli da javno pita zašto mi to ne slavimo državni praznik. Na slavljima nije bilo ni bahaćenja, ali nije bilo ni gladi. Svi su radili ili su makar išli na posao. Prasad su bili najljući protivnici te socijalne pravde. Međutim, kad su prasad porasla i postala svinje, ukinuli su tu socijalnu pravdu i uveli tržišnu privredu. Da. Da, tu nedavno u Beogradu je boravio onaj Bear Grylls. Znate onaj čovjek što se bavi preživljavanjem jedući bube tamo na nekoj televiziji? I sad mi smo mu dali zadatak da preživi u Srbiji mesec dana sa prosečnom platom. Posle 7 dana našli smo ga polumrtvog na Dorćulu. Pojao čovek sopstvene patike, kajiš i novčanik. Plakao je kao malo dete i tražio da mu zovemo mamu. Vaš večerašnji domaćin, neodoljivi Nikola Kojo! I fantastična Kristina Popović! Neprevaziđena Vesna Trivalić! Nezaobilazni i nepreskočivi Miloš Samolov! I talentovana Dragana Mićalović! Uz podršku muzičkog genija Saleta Sedlara! Dočekuju sjajne goste Petar Božović, Gorica Popović, Tijana Dapčević, Aleksandra Radović! U jedinstvenoj, zabavnoj, do sada neviđenoj TV emisiji. Ko je kod koje? Volim praznike. Manje me zanima šta se praznuje. Ja sam tu potpuno širokih pogleda. Može slava, može Ramazan, može Jom Kipur, 29. novembar, Nova godina, Kineska Nova godina, potpuno je sve jedno. Samo daj, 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 daj. Kad se slavi, kuća miriše. Obuku ti lepo odelo, zaližu ti kosu. Mislim, ko ima kosu? Mada ja sam imao kao mali, čak i Sale imao kosu kad bi mali. Onda te ljube tetke i teče, čekaš rođaka koji uvek donosi najlepše poklone, teraju te da recituješ Milana Rakića, a posle padne i neki dinar. Vreme stane, svi se smeju, zvecka esca ih. Neko priča masne viceve uz masnu hranu, pa svi grunu u smeh iznenada. E, onda bude laku noć, deco, pa te potare u krevet. Mama te poljubi, a ti zaspiš, jer znaš da je sve u redu. Svaki dan bi trebalo da bude praznik, ali svaki dan. Tako, Sale? Šta je, Sale? Šta se učuti? Udarila me neka nostalgija. Toliko me udarilo da ne mogu ni da sviram ove nostalgične, praznične pesme. Dobro, dobro, znam. I ja sam se malo raspilavio uz ovaj moj monolog, to je normalno. Pa da, nije on toliko tužan koliko si ga ti genijalno ispričao. Znam, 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 Sale, da sam genij, znam. Šta misliš ti kako je te gledalcima? Sada pola njih rukavom briše suze, a druga polovina im kaže uzmi maramicu, magače, ne mogu da se napere tvoji košulja. Mislim da je najbolje da odsviramo nešto veselo. Stani, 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 stani. Čekaj, čekaj, čekaj. Odmori malo, ima ko da peva veselo? Ko? Iako je stepski vuk, nije prestala da voli, ljubilo je se, ali je na kraju konstatovala glupo muško moje. Došla je pre sat vremena, a još uvijek istovaraju njen šarm iz kamiona. Tijana Dapčević. Uz maršala ti tako drug čije laže, na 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 za pakao, na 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 na. Ajde vas dvoje, šta se vučite? Evo mi je mladost. Jer se računa što sam ti ja svoju poklonila, što si mi popio sve životne sokove i ostavio me praznu konjuštru. Ne, ne računa se. E, da su se partizani 29. novembra tako vukli uz Igman, kao što se vi vučite uz ove stepenice, završili bi u dolini Dunava. Tata, na današnji dan je bilo zasedanje u Jajcu, a Dunav nema nikakve veze sa Igmanom.
A umeš da se pravdaš, umeš, a 60 kila kupučića ne možeš da izneseš. Riko, ja sam crkla, ruke su mi do zemlje. Odlično, lakše ćeš da umutiš majonez. Ja imam da obavim preko 100 državničkih funkcija. Imam da okačim zastavu na jarbol, imam da... Ajde, uzmite taj kupuš od 200 duši, u kuhinju se ne muči. Jao, hvala ti što si toliko pažljiv. Pa nije to ništa. Tata, smrdim na ovaj kupus kao tvor! Vidi se da nisi proveo dovoljno vremena u muškoj slačionici. Vidiš ova rebra? Kao lav sam se borio za njih na pijaci sa jednom neverovatno ostarelom babom. Ja kažem, baba, šta ćete mi ta rebra? A ona nešto pokuša odgovoriti. Ja kažem, pa tebe će šaka čvara kada ona živi. I ne vredi, udri po prstima, udri po ovom udri, navuča. A dobro, nećemo sad u mojim podizima. Nije to toliko bitno, nego dušo, da se izljubimo. A teče ti negde putuješ? Ma ne, nego duša zapala te da secka meso za sarmu, pa da pravi reformu, pa da pravi doboš tortu, pa rusku, pa francusku salatu, pa ne znam, nija više. Kuku zaovice moje. Mama, nemoj molim te da presuniš sarmu da bi mogao više da pojedem. I ulizat ću ti sve šerpe i filove. Ti ćeš da ližeš, ti. Dok si pod mojim krovom u mojoj kući, ja sam taj koji liže. Dušo, uzmi meso, kupus, imaš radio, nož, idemo, uživancija. Ajde, ajde. Da li ću ikad moći da ti se odužim za ovo? Šta bi ti bez mene, dušo moja? Misliš šta bi prvo? Ajde. Idemo u duhu praznika. Sred pušaka bajoneta straže oko nas. Tiho kreće naša četa kroz bilečki kras. Čuje se odjeko raka po kamenju Hercegovskom. Hej ja, hoj, hej ja, hoj. Joj, dušo moja, ajde. Joj. Prežo, sine. Uzmi papir i oliveti. Tata, ne mogu sad da ti kucam izvešte o komšiluku. Dolazi mi devojka i to prava. Si siguran da je prava, a? To bi baš volio da vidim. Da nema možda neki višak ruku i nogu. Što se mene tiče, što više nogu, to više butkica. A moram da se presvučem još jedno 10 puta, smrdim na raso skroz. A ona iz fine, stare beogradske porodice, budite fini prema njoj, zove se Nata. Anđo, umeš ti da kucaš? Jel na vrata ujo? Ma ne na vrata, ćurko, na mašinu. A, ne znam. Odlično, piši. 29.11.1970. godine. U broju 6. Aleksić i Slave, Dan Republike, mlako i bez oduševljenja. Puh, bagro reakcionarska. Ne, piši preko volje. Pažljivim osmatranjem uočena je trpeza kao od bede. Ček samo da nađem dvojku. A, evo je, ajde. Anđo Čedo, bilo bi ti mnogo lakše da uvučeš papir u mašinu. S kim ja radim? Ja, uzuje dvogled. Prežo! Prežo, dođi vamo! Brzo! Anđo! Brzo! Širi ruke ovako, Tako, odlično, tako. Šta radimo sad, Tečo? Ništa. Pokazujemo patriotizam onom Skotu od preko puta. Ajde, idemo. Oj, kozaro, joj, kozaro moja. Prežo, sine, ako li da ti uzmeš one stolice iz kuhinje da založimo malu logorsku vatru, a ti da podvriskuješ malo, a? Srećno, onako, radost. Tata, jesi dobro? Moja, čuti, sine, samo čopaj. Anđo, podvriskuj! Ijo! Noja, gusta. Ijo! 3-0, treba pomoć. Vidiš, ima taj jedan nastavnik i sad on mene hoće da vodi na Zvezdaru, na Ringišpjela, ja sve nešto mislim. Da ti predaje važan predmet. Da. Nema šta da se misliš.
Ti školu jedino preko kreveta možda završiš. Pa i to što kažeš, je lakše. Hvala ti, Ujna. Da ti kažem, sad ću da zbrkam reformu, da mogu da se bacim na pihtije, jer neću imati vremena za brojicu. Da li ovu košulju da uvučem ili da je ostavim ovako? Ili da li da je pozovem prvu sobu da slušamo plače? E, ili da li da je uhvatim za nogu prvo, onako, ili kao za ruku? Toliko pitanja, nema odgovora! Da li sam solila? Evo, ovo je Natalija, soba je tamo, ploče na gramofonu, a igla je spremna. Je li ovo sigurno dovoljno kuvano? Strina kaže da jeste. Sarma? Sa slaninom. Soba je tamo. I suvim mesom. I lebom od privatnika. Od privatnika? Barry White je na gramofonu. Šta radiš, ruku mi iščupa? Samo jednu sarmu. Hoćete da vam sipam? Pa može. Izvolite. Preteraste ga s belim lukom. Lele. Ja ovo nisam vidio u svom životu. Hoćeš sad da slušamo plače, a? Pa čekaj, bore, polako. Je li ba nešto slatko? Neka doboš torta, neke urmašice, sitni kolači, nešto. Nato. Ajde, Barry White čeka. Nato. Mi se to čini ili ono ona? Jeste ona. Ali imamo samo minut vremena, samo nešto da je pitam. Šta hoćeš da pitaš? Pa čula sam da ima strašan recept za kifrice sa sirom, pa samo da mi izdiktira na brzaka. Ne, to ne može sada. Pitaćeš nakon pesme. Pa zašto posle pesme? Pa sad minut jedan. Zato što ako je sada pomeneš kifrice, krenut će odmah voda na usta i neće moći da peva. Samo želim, sačekaj prvo da je najavim i da otpeva. Strpi se malo. Ona je glavni šef u kuhinji. Velemajstor pozorišne umetnosti, magistar specijalista filmske umetnosti, počasni doktor šivaće mašine i akademik za mikrofonom. Njena veličina prevazilazi granice ljudskog uma, ona je veća i od sebe same. Gorica Popović. Tišini nestaje svaki glas, sve je sada zamrlo već, kad bi znali vi, dragi drugovi, pod moskovske večeri. Kad bi znali vi, o dragi drugovi, pod moskovske večeri.
dok me dragi tražiš u noći toj. I dok ruku pružaš mi ti, znaj da teško je, teško reći sad sve što nosim u srcu svom. Znaj da teško je, teško reći sad sve što nosim u srcu svom. Da se razumem, ja nisam domaćica. Ja ne umem da kuvam i ponosim se tim. Ne umem ni da peglam, čime se još više dičim. Naročito posteljine. Pa ko još pegla posteljine? Iz mog prljavog suđa rastu ovolike gljive. Tepih nije usisan od kako je unet u kuću. Ni najstariji ljudi ne sećaju se njegove originalne boje. A moj frižider, on je pun uspomena iz 90-ih. Moja prva skuvana boranija. Moje prvo skoro pečeno pile. To se nekada zvalo lenja kobila. A danas, danas sam slobodan duh. Moderna žena. Nezavisna intelektualka. Nisam do duše završala neke škole, ali sam aktivna na društvenim mrežama. Ja dok izlajkujem i išerujem sve, prođe dan. Imam i svoj blog, malo li je. Moja tetka je jedna savremena žena i ona sve to prati. I ona mi je rekla jednu veliku mudrost. Kaže, slušaj Olga, lajkuj ti njega ako ti se dopadne uživo, ne na tim photoshopiranim slikama. I ako zalajkuje on tebe, batali ta internet. Jer ako si ti stalno na mreži, plašim se, dete, da ćeš morati da ga šeruješ sa drugom. Takvi su ti muškarci. Možeš, molim ti, da mu kažeš da se ne naslanja na klavir. Pućić je nogari, a ti će sve u propast. Što mu ti ne kažeš? Pa gde smo ja vidi koliki je? Pa dobro, pozovi Olgu, to je njen posao. Ma, probao sam, ne vredi. Što? Pojao je sve kiflice. Znaš, on je po Goricinom receptu. Jer je tamo sedio u kuhinji i plače. Molim te, učini nešto. Pa, ne znam, jedino da ga ja najavim. Onda će on da recituje i kad završi, otići u kafanu, uvijek tako radi. To je to, samo požuri i pazi da ga ne naljutiš. Znaš što sam planirao? Planirao sam ovako da ga najavim. Ako bismo govorili o njegovoj veličini, trebalo bi nam celo večer. Neki kažu da je bio veliki zavodnik, on za sebe kaže da je samo veliki. Legenda, mit, elementarna nepogoda. Šta je ovo? Jesi vidio sad? Ja mu nisam ni ime izgovorio, već je nestalo struje. Pravila je ta živana, divne knedle sa šljivama. Šljive su joj bile slatke, knedle behu oble glatke. U oblaku brašna belog, ogoljenih podlaktica, od pereca do kiflica, mesila je jedna mica. Sve što takne, tako cenim. U rukama raste njenim. A kad noć se zgruša tamna, iz furune njene vruće u pohode miris krene u sve kutke njene kuće. Kako meša lepa kata, fil za tortu na dva sprata, plešu bedra, a u nedra kapljica se znoja vrgne. Ja u pomoć oma stižem. Da se jadna ne pretrgne. Slane, slatke ili kisele, bilo posle, ili debele, ljute, gorke, ili paprene, i pelinom začinjene, neke brzo, sasvim s nogu, neke sporo na tenane, neke lake za varenje, neke opet kotrovanje, i sirove, nekuvane, usoljene, prepečene, zagorele ili vrele, od kad pamtim pa do danas, hranile su one mene. A kad prođe vreme ždranja, kad me skineš s brojnog stanja, kuvarice, ne leleči, nego kaži ove reči, ovde leži mrtav hladan,
Ovde leži čovek jadan. Život ceo taj je jeo. A opet je umro gladan. Dobro, bre, šta te muči? Ja, muči me ova najava. Da, vidi, ovako, planirao sam, da kažem, ona je kompletan autor, pevač, kompozitor i tekstopisac, ona je pop, ali nije strada, nema je u tabloidima i trač rubrikama, ali je nekako neizbježna kao So u moru. A onda sam mislio napravim nešto originalno, da kao otpevam njeno ime. Samo ne znam odakle da otpevam. Pa odavde. Pa da, da. Da. Aleksandra Radović. Je to dobro, a? Bravo. Sve smo mogli mi, da je duži bio tak, da si našao za me malo vremena. Sve smo mogli mi, da si samo htio ti biti nježa kao nekada. Kako naći put koji vodi do tebe? Kako naći mir kad je svega nestalo? Sve smo mogli mi, da si samo htio ti biti nježan kao nekada. Nikoga nema u pustom gradu, ulice moje korake kradu i ja. Kao sjena sad luta u tvome srcu padaju kiše i sve se naše polako briše i sve Kaš se ovde u toj uniformi kao po onoj tvojoj televiziji. Samo ti pendrek fali. Pa falim.
A šta fali uniformi? Baš je seksi. Uniforma je seksi na muškarcu, a ne na ženi. Ali tetkova je ženstvena uniforma. Ma nemoj. Ma nemoj. Da li si ti čula da postoji muževan lak za nokte, a? Pa ne postoji. Naravno da ne postoji. Tako ne postoji ni ženstvena uniforma. Samo me brukaš. Izvini, tetka. Ej, tolike sam ti recepte dala. Pa jesi, tetka. Pogledaj tu kosu. Vidi kako ti je kosa. A vidi nokti na što ti liče. A šta fali? Šta fali? Ti, dete, kolika si, možeš dve lične karte da izvadiš. Smršeću. Hoćeš. Kad skineš šminku, jedno pola kile. Bože, mi smo stara, ugledna beogradska porodica. Mi smo stare Slovene pustili na Terazije. Samo da mi je da tebe udam, pa mogu mirno u grob da legnem. Ali ti kako si krenula, ja ću morati da živim večno. Da sam ja imala ovakvu tetku, ja bi se udala 100 puta. Pa trudim se, tetka. Slušaj da ti kažem, gospodin Raspopović je elita. Razumeš? Znaš ti kolike sam ja veze potegla da bi ga dovukla ovamo? Moraš da paziš šta radiš. Za njim juri ceo Beograd. On je jedan svetski čovek. Evo ga. Evo ga. Molim te, raskopčaj malo tu bluzu, malo... Budi dostojanstvena. Iju, pa li hoće mene da ženi ili da me usvoji? Ili da me pojede? Ode, ne lupaj tu. Godine nisu prepreka. Gledaj mene i radi isto što i ja. Gospodine Raspopović. Ovo je udavača. Vidi ti njela mi se raskrupnjala. Ali, gospodine Raspopoviću, moja sestričina... Da ti pokažem ja zbirku leptirova kod kuće. Leptirova? Leptirova. Salveta. Značaka. Mek. Pa može, što da ne? Kažu za tebe da si neosvojiva. Lažu, barabe. Ja sam baš laka. Jel da, Olga, da je tvoja tetka laka? Ali tetka... Eto, čuli ste, gospodine Raspopoviću, deci anđeli govore. Pa, hajdemo. Tetka, ali... Ćuti, ćuti. On je sad moj. Moj. Ti jasno. Ali zašto nju, a ne mene? Dobio sam grobno mesto na kartama. Šteta da zvri prazno. Prase, car Lazar, Banatski i Reforma su bili obavezni sastojci svake slave. Ali na skoro svakoj slavi imate i kantomana. To je mitsko biće sa glasom bika, sa sluhom vola i samopouzdanjem Saleta Đorđevića. Najede se, vrema uglu, i vreba priliku. Čim neko, ne daj Bože, zapeva ili zazviždi, on se transformiše u akustičku nepogodu. Još ako je ljubitelj opere, godinu dana to sluša ploče u podrumu i sprema se za ovaj dan. I onda dođe, najede se, pokloni se, i onda nabuka u glavu, norma ispod pojasa, bajaca s leva, jednani po noga, dobre, ko me radi, ne, ovo morate da čujete. Idi, bajaco! Pijemo od muke, guramo jastuke u prozore da nas ne čuju komšije i čekamo da se onesvesti. A onda na kraju svi zapevamo Rigoleta. Što se trudiš i sebe mučiš, čuvaj se, ostavi me. Dosta suza,
dosta tuge nisam ja za tebe. Ja nisam tvoj, ja nisam tvoj, mene mesto ne drži. Urazumi se, devojčice, vidi, pusti me na miru. Ništa nemam da ti pružim, tužan sam i umoran. Samo ljubav znam da kradem, takav sam, ti to znam. Ja nisam tvoj, ja nisam tvoj, mene mesto ne drži. Urazumi se, devojčice, vidi, pusti me na miru. Ja nisam tvoj, ja nisam tvoj, mene mesto ne drži. Urazumi se, devojčice, vidi, pusti me na miru. Tiše, tiše! Ne mogu da vidim ništa. Lele, pa Šenože, pa usmrte smo se na ribu. Tata, meni dolazi Nata, smrdi na soma. Tamo si uskladio lik i miris. Gde ovo je? Ma evo ga, stiže. Hajde. Hajde tamo, hajde tamo. Je čisto? Jeste. Teću. Idemo vam. Hajde, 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 za mnom, za mnom, za mnom. Tuđi vam. Džubre, nije spustio roletne. A sad ako ja spustim, njom će biti sumnju. Aj, stani ovdje i ukreni leđa tamo. Tako, tako. Šta ako neko puca na mene? Valjda neće. E, dobro, ajde, skidaj se, šta čekaš, ajde. E, vidi, gledaj kakaj je. Aj, vas dvoje, zovite dušu, brzo! Pomozi, Bože. Mama? Strina? Mama? Strina, ajde. Srećna nova godina. Nije nova godina, Sveti Nikola, ajde. Riva, oras i posno, margarin, gosti. Nije vreme, ručka, ajde. Ujna neće dočekati ni Božiće. Bože, budale. E, sad ćemo da krenemo. Krstite se diskretno, onako da ne vide oni Skotovi od preko puta. Ajde, oče, ajde, kreni. Dobar, gospodin, Bog je naš. Stani, stop, stop! Zapamti gde si stao, ne valjam, ne valjam. Pođi se ovako okreni, e ovako, tako, tako se okreni. E sad, sad, znači, stani! Stani, stani, vidjet će sad oni Skotovi iz broja 6. Ja. Imam ideju. E. Dobro je, to je to. Sad možemo da počnemo. Ajde, čekaj, samo trenutak, samo trenutak, samo trenutak. Ti pričaj ono tvoje sve kako treba, a nama samo pokaži kada se krstimo. Znaš? Ajde, pali dušu. Puši. Puši, ne? Tata! Hajde, propušit ćeš kad tada. Puši. Dušo. Oče, hajde. Puno dima da bude. Da pomisli da svi pušimo. Hajde. Teraj ono tvoje, hajde.
Blagosloven Bog i Otac naši, Gospod naš Isus Hrist je. Blagosloven Isus svakome duhne Hrist. Ja, vi ste mi neki pravoslavci. Kako se to krstite? Samo da vidim Germana, ja ću da mu... Blagosloven Bog i Otac naši, Gospod naš Isus Hrist je. Sad se krstite. Blagosloven Isusloven Bog i Otac naši, Gospod naš Isus Hrist je. Dobro, bre, oče, znamo ko je ubica. Ajde, skrati malo. Otac naš, Gospod naš Isus Hrist je. Blagosloven Isus svakome duhom i vest. Dušo! Dobro, ajde, dobro, dosta je bilo. Ajmo, ajmo, ajmo. E, baš smo se fino naradili iz klekova, oče komšija. Druže komšija! Dogovorili smo se. Aha, da, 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 da. Evo ti. Pa čekaj. Hvala i tebi, druže komšija. I onda on mene vodio na ringišpil. Dobro, mislim, tamo sam malo povratila. Ali onda me vodio beli bagrem na ćevapi i na koktu. A ostatak dana smo proveli u pići. Možeš kakvu masnicu ovde imam od menjača? A ja ono kuče pozadi, a on sve ovako radi glavom u ritmu. Ovo nije riba, nego tenk. Ne znam čime krljuš da skinem ručnom bombom. I da ja njega, mislim, jednostavno pitam. Nastavniče sam ja sad dobila zaključenu peticu. A ovo je oživo. Mislim, znaš šta, i onda meni posle toga kaže, ja moram da vas propitam još malo i ja. Ja pitam, odakle sad treba da počnem da učim? Drž ga, pomaže mi pod stol! Ja ne smem, plašim se! Mama, ja ću da se ubijem. Šta? Što, sine majkin? Dolazi mi Nata večeras da joj čitam poeziju. Imaš neku krv tu. Ima jedna Preverova pesma. Ta ljubav vrebana, jer te druge mi smo vrebali. Gaženi, dotuckavaljani, poricani, zato što smo istu tu ljubav mi ganjali, gazili, dotuckavali, proricali, zaboravljali. A? Molim. Ti me nisi slušala. Ma kako nisam, sine, za tucavljani i do tucavljani? Mnogo lepo. Ali ima je i moja. Mm? Natalija, od svih, ti si mi najmilija, ti si Nato, moje žuto zlato. Ja! Nas smo dvoje kao ptica, jato. Ja te volim zato. E, onda se to razvija u jednu alegoriju. Pa ne znam, da li čitam Prevera ili mene? Da. Pa ti me ništa nisi slušala! Prijavit ću vas sve u Zoom reporter! Sa ovoliko moje krvi, ovo ne može da bude posna večera. Nato, ajmo u sobu. Da ti Sveti Nikola nešto stavi u čarapicu, ajde. Dobro, evo. Hoćeš da ti čitam Prevera, evo. Čitaću ti Prevera, evo. Ta ljubav vrebana, ganjana, ranjanjana, gažena. Sine, jer možda paziš kad budeš ulazio u kuhinju? Pržila sam ribu, ulje mi se razletalo, malo je klizavo. Ganjgali, ravganjali, gađili, dotuckingali, poricavali, zaljorubljavali, njanjanji, ranjavanjani, gaženi, zaboravljeni. Radiš te, mrviš mi po gajbi. Ko će to da usisa sad? Jedem one kiflice sa sirom, što mi Gorica dala recept, pa sam mogla odmah da ih probam.
Znaš kako su dobre? Pa zar nije Pera Božović pojao sve, celu tepsiju? Jeste, ali ja sam ovdje napravila duplu, nisam je od juče. Super, a šta im je ovo od ozgova? Šećer u prahu. Šećer u prahu na kiflice sa sirom, to prvi put čujem u životu. Ali nisam imala sira, pa sam ih filovala džemom od šljiva, a kiflice sa džemom vole šećer gore. Znači, malo si promenila recept, a? Neznatno. Ajde, probaj jednu. Mene dolazi obzir na dijete sam. Ajde, probaj jednu čisto da mi kažeš da li su dobre. A nema šanse ako probam u top će me stave i žena i trener, ovaj Marko, nutricionista. Ja sam godinama išao kod iznutricioniste, a izgleda sam pogrešio. Sad idem kod nutricioniste. Dobro, neće niko, znate, jedi samo je... Ne, ne i ne! Nikola, meni za ljubav. Ja, bre, kako me uvijek uhvatiš na patetiku. Pazi, nikome ni reći da nisi rekao. Nemoj da se obaziraš na to crno, malo mi uvatila tepsija. Šta kažeš? Malo su suve. A nisam imala puter, pa sam stavila margarin. Možda za njega su mogli malo više da narastu, znaš. A da šta da radim kad u prodavnici preko puta nisu imali brašno tipa 500, nego samo tip 400, još oštro. A što onda nisi stavila kvasac? Ako staviš kvasac, onda se narastu, ako bi se lepi za nepca. Ano, nemaš se jedu. Ozbiljno. Znam, ali kad staviš kvasac, onda moraš da čekaš da testo naraste. Ja sam bila malo nestrpljiva, da sam umjesto kvasta stavila onaj prašak za pecu, razumiš? Da se naučim jednu stvar. U kuhinji je najvažnije pravilo, ljubav je lepa samo dok se čeka, razumiš? I tamo gore moju spavaću sobu, uzmi kinti, kupi mi pola kile bureka sa sirom i pola litra jogurta. Ja da ti idem po burek? Pa ja sam cijelo prepodnevo... Ostio na kiflice sa sirom, a ti gledaj što si napravila. Sad za kaznu, ajde po burek. Pa čekaj, zar ti nisi na dijeti? Ti mi nisi ni žena, ni nutricionista da mi drža predavanja, znaš? Dobro, ajde, bare mi kažu da li mogu da prođu ove kiflice. Pa, mislim, dobit će stručno mišljenje kad se vratiš. Ajde, paljba. I ako mene pitaš, ne valjaju ništa. E, vidi, Aleksandra. Reci. Ima tu jedan tip koji već ima nešto malo iskustva sa pevanjem, pa bih hteo da se usavrši kod tebe. Mislio sam te pitam, jel ti primaš u školu pevanja ove starije talente? Pa, s vreme zavisi koliko starije. Pa, onako, mislim. Starije, ali nije mnogo nešto. I lep je. A je li talentovan kao ti? E, on je baš talentovan kao ja. Šta onda, nemo problem. Neka dođe, može. A kad može da dođe? Pa nek dođe sutra popodne, imam grupu neku od tih starih od 16 do 19, pa nek svrati. 16 do 19, ovaj, tinejdžeri, ja? Pa tinejdžeri si rekao da je stariji. Da. Pa šta? Šta? Ja mislim da se on predomislio. Ko si mi ti, ljubav ili samo mali peh? U lošem nizu jedan broj, a bilo ih je i previše što krali su moj smeh. Sve ove godine i ti, ko da gledam, na dobrom putu si. Da odeš od mene zauvek polako. Još noćas me ljubi nevoljo, jer meni je sve odavno u srcu i duši ranjeno. Od takvih ko ti što dođu, ko dar što se jednom daruje,
za tren, a ja uvek od ničega sve očekujem i to košta me od uvek. Mnogo daša šta ti sleduje, to nikad ne zna se, jer dobar i lud tako često isto hvata se. I s tobom vidi se, jer ti ko da gledam, na dobrom putu si da odeš od mene za uvek. Polako, još noćas me ljubi nevoljo, jer meni je sve odavno u srcu i duši ranjeno od takvih ko ti što dođu, ko dar što se jednom daruje i odu za tren, a ja uvek od ničega sve očekujem i to košta me od uvek. Još noćas me ljubi nevoljo, jer meni je sve odavno u srcu i duši ranjeno od takvih ko ti što dođu, ko dar što se jednom daruje i odu za tren, a ja od ničega sve očekujem i to košta me od uvek. Polako, noćas me ljubi nevoljo, jer sve je odavno u duši ranjeno. Ljubav il samo mali peh, ljubav il samo mali. To ne volim, ovaj dan otvorenih vrata. Uvijek mi poslije toga dođe da skočim kroz prozor. Pričaj mi o tome, mi smo pre neki dan ostali bez interneta. Iz druge sobe se pojavilo neko dete i pita, ko ste vi? A ja ga pitam, ko si ti? Da, nego ako se ovaj moj opet tukao, ja ne znam šta ću, mislim. Ja ću, prebiću ga ko vola. Isključite mu internet, babo. Pa nemam internet. Pa uzmite mu mobilni. Nema on mobilni. Pa nema. A što mi ne iznesete, recimo, televizor i sobu, pa onda sve bude tako da. Pa nema on televizor. Nema ni televizor. A one igrice, ono, Xbox, Wii, tako to. Wii? Ja i žena mislim. Nemamo mi igrice. Nemate ni igrice? Imamo, ali to su neke naše. Nije to za decu. Pa čoveče, ko vam onda vaspitava dete? Napravila sam večer. Tetka mi je rekla da dovodi udovca. Dobru priliku. Pa da se pokažem. A dobro, a što da se pokažem? Pa ne pliciram ja kod njega za posao, pa sad da moram da polažem testove iz opšte kulture. Da postoji još jedan pol, muškarci takvi kakvi su, ne bi imali nikakve šanse. Sedeli bi tamo po parkiću i dobacivali do duboke starosti devojkama. I onda bi išli do kladionice, pa u kafanu, pa na groblje, kao što je red. Dobro, nema veze, ajde. Ponašat ću se potpuno samosvesno nezainteresovan. A dobro, a šta ko je on taj?
A ja tako samosvesna i nezainteresovana. Šta ako me pogleda onim čelično plavim očima, doješa na belom konju, a ja tako samosvesna. I onda mi kaže, a to mnogo si samosvesna za moj ukus. Da li mi je kosa dobra? Sam stavila malo previše šminke. Ili premalo. Premalo sam stavila. Jel mogu da skinem 5 kila za 5 minuta? Jel, Božu, kako sam panici. Ode mi samosvest. Nemojte sad da bude ono, mogao sam bolje da provedem veče. Sad je kasno da mislite ranije. Pa da, posle gledanja ono što se kaže, nema kajanja. Sljedeće nedelje sve će biti potpuno fenomenalno. Biće neviđeni gosti, smeh do suza, leteće balerine, biće lav koji svira u lautu, biće slon koji peva. A šta je sad odjednom kao, umete da prepoznate lažna obećanja? Naše najljepše vreme već je odavno prošlo, a sećanja žive. Montmartre beše taj, tu ispod prozora, u nekom plavom cveću, a u sobi toj jedan krevet i stoji moje slike sve. Tu smo se voleli s gitarom, pevali i snove sanjali. La Bohème, La Bohème, to bili su najlepši sni. La Bohème, La Bohème, tako smo lepo živeli. La Bohème, La Bohème, to bili su najlepši sni. La Bohème, La Bohème, tako smo lepo živeli.